Gale, zdravo, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Nismo se, čoveče, videli dugo, sad te pitam kad smo, kad ste svirali na našoj svečanoj priredbi. Pa bilo je 10 godina i više. Pa ima, nešto manje od 10 godina, ja baš ne mogu sve da pamtim, ali puno događaja u međuvremenu bilo i samo se polikujemo, sećam se lepe atmosfere u domu vojske. I onako mi smo neki ampard uradili, nije Kerber bio, nego nastroje se četvorisa. Tako da mislim da je emotivan nastup onako bio pirotska publika i mi vrlo interesantno. Upravo tako. Bilo je fenomenalno. Jeste, ti se ne menjaš, ja vam pogledam, malo sam ostario. Neće me kosa više, šta da radim. Kale, nisam sumnjao u to kad sam čuo, s obzirom da te znam kakav si dečko, kakav si čovek, Milica Zdravković, koja je menadžer u toj organizaciji Refarma, je razgovarala s tobom. Mi smo juče objavili, evo ga, Gale Šepa Kerber, Stara planina je dar, deca i škola su život, Refarma je rock'n'roll. Svaka ti čast, dolaziš trećeg, svirat ćeš u srcu Stare planine, dečko. Pa meni je Stara planina... Ja na svu sreću poznam toliko ljudi i poznam ljude sa Stare planine i znam gde je Slavinje, znam gde je Visočka Ržana, Vrelo, Dojčice, Rsavci. Znači, kompletno taj kraj ja poznam. Moram reći da mi je čak basista Madić, to je otprilike, ne otprilike, nego otac je iz Dojčinaca, tako poreklo, vodi sa te strane. Aha. I to je prelep kraj, puno vode, puno pravih ljudi koji sam upoznao. Da ne pričamo manastirima koji su na pravom mestu, manastir Svete Bogorodice. Puno tu ima detalja koje mene baš fasciniraju i odmaraju. To je kad hoćeš da ukočiš, kad mnogo negde jurcaš, onda dođeš tu i ukočiš, udahneš vazduh. Ali najinteresantnije, i posjetili su me ljudi koji su me i pozvali i zanimirali da Kerber ovo uradi, posjetili su me da kad odeš u Staru planinu nabaciš osmeh, ono što nama fali. Ljudi su nekako kao da su popili nešto i počeli da budu mirni, staloženi, pametni, da uživaju u životu na taj neki način koji smo mi pogubili u međuvremenu. Refarma, Iva Farma. Celu priču sam ja čuo direktno od gospođe Marine, kasnije i Milica mi je puno toga ispričala i mislim da su oni sa pun entuzijazma prebrodili tih prvi par godina da opstanu na Staroj planini. Ona može biti surova i zime su tamo jake. Ako ti nisi baš došao u opremi, ako dođeš samo u avanturu, onda ćeš imati u pravom smislu avanturu. Međutim, oni su se s time izborili i osetili da im je tu mesto i oni odatle ne idu i sad jeste prava prilika da se njima pomogne. Znači, oni se više ne kolebaju, ne pričaju da će samo turistički proći, tu sviđa mi se par drveća i ne znam, vazduh i voda, nego postavili su farme ozbiljne, postavili su ozbiljne poslove i tu je već 20 familija koliko sam ja upoznan sa time i deca koja su na sreći imali online školu pa su mogli dozgo da se školuju po Beogradu, znači online priča i sad neće niko da se vraća odakle i preka potreba je ta škola. Škola je u stanju, kako ste videli, vi Pirčanci bolje znate, to su samo zidovi ostali, unutra nekakva sena, odavno je zadnja igra dečija tu nestala, tako da počelo to sve da se gasi neopravdano po meni, pobornik sam ove priče, ako uopšte možemo, ako ništa, makar da podignemo sve s tog kraja, da se tu stvarno donira, jer ovo je, čini mi se, potpuno iskrena priča, znači van politička, van nikakvih motiva, sve motiva da se oživi Stara planina, koja je stvarno lepotica, ja kažem, ona je neka granica, a i nije granica među Bugarske i Srbije. Prelepa je sa svih strana, ima tu šta da se priča i da se kaže i da se uživa, što je na kraju krajeva najbitnije. Dosta je čista, kao što sam video, bore se tamo i protiv ovih vodenice, protiv svega, znači bore se za ekološku priču Stare planine. A da ne pričamo o vodi, o Rimljanima, o čudima, o istoriji, to vi još bolje znate i sa time sam upoznat. Znači, mogu bi satima da pričam, mislim da je najbitnije da se zanimiramo. Nama je jedna jako lepa avantura,
osvirat ćemo pun kosin, znači puni kerber, ne dolazim ja i gitara i dvojica, trojica, znači full koncert, struja je već urađena gore za takav koncert. Možda nećemo imati maksimalne uslove, ali imat ćemo sasvim dovoljne uslove da se koncert održi u pravom smislu sa binom i sa svim tim potrebama našeg izvođenja u tom trenutku. Znači, bit će puno emocije, bit će možda neobičan koncert, neće biti jako tipski kao koncerti, ne znam, na Tešpajdenu ili Beer Festu, ali će biti možda i lepši na neki svoj način, bit će staroplaninski, novo staroplaninski koncert Kerbera. I jako sam ponosan što su uspjeli ljudi da nas podignu na taj način, da nas motivišu, jer mi odavno malo sumnjamo u mnoge stvari, ove stvari ne sumnjamo, tako da eto nas u pirotskom kraju. Upravo tako, ovo su, ja bih rekao, pre svega ljudske vrednosti. Vi ulazite u istoriju, to će jednog dana pričati. Rock'n'roll dolazi na Staru planinu. Kad kažem rock'n'roll, ti bar to znaš, ti živiš rock'n'roll od kako znaš za sebe. Ovo je neki životni rock'n'roll, vratiti decu, vratiti osmeh. Nema lepšeg nego graditi škole. Stara planina je nekada bila prepuna dece, prepuna ljudi, hiljade ovaca. Stara planina je opustela, stari ljudi, samo smrtovnice i ništa drugo. Kad budete gore došli, vi ćete se osjećati još uzvišenije u odnosu na ono što živite. Kerber ulazi u rock'n'roll istoriju, veruj mi. Pa, kažem, baš smo motivisani, baš smo uzbuđeni. Mi govorimo, ovo je blagoslov igumana Svete Bogorodice na spavanju i ujutru sigurno na bogosluženju. Znači, Kerber će biti na bogosluženju i to je neki motiv koji je nama jako bitan. Vi možda ne sagledate uvijek nas i u tom ljudskom delu, nego nas uvijek malo ljudi gledaju kao neke marsovce. Ne, puno ljudskih onih osobina mi imamo i jedna stvarno avantura za nas, jedna rock'n'roll avantura, mislim da će za sve posjetioce to biti jako lepo, jer ima prostora i za šatore i za te stvari, ne za urbani kamp šatorski, ali za šatore i za ljude koji mogu sebi da priušte to vreme, da ostanu u planini, bit će jako lepo. Ja mislim da je to najbitnije druženje u svemu tome, rock'n'roll jeste to osmeh, ljubav, druženje i to je ta priča. Neka samo Bog pomogne da bude lepo vreme. Gale, bilo kakva reč koju bi rekao, hvale ili ne znam šta, je nedovoljna da izrazi raspoloženje svega tih ljudi gore. Gospođa se zove Marija, suprug je Žarko, Milica je tamo desna ruka u svemu. Jedva čekamo 3. jul da se vidimo gore. Sve najbolje ti želim i budi večito mlad. Takođe i vama želim mladosti, makar ako mogu malo kose, da budemo svi mladi. Sa rock'n'rollom ste ostaje uvijek mlad, nema dilema uopšte. Upravo tako, živeo rock'n'roll. Dobro došlo. Pozdrav. Bravo.